Pa kao neko ko je prošao kroz čita taj proces zabrane i pokušaja zabrane umetničkog dela koji sam snimio pre dve godine, Republika Srpska borba za slobodu, smatrao sam da je moja moralna dužnost da podržim Miloša Bikovića, ne samo zato što je i on podržao naš film i naš projekat u tim teškim trenucima, jedan od dve javne ličnosti koje je to učinio, već zato što smatram da u otvorenom i slobodnom svetu nema mesta za cenzuru ovog tipa, pogotovo ne kada je umetnost u pitanju. Dakle, svako ima pravo da se sa nekim ne slaže, sa nekim stavovima, delima, ali mislim da uvek treba jedan drugog da saslušamo, da uvažimo jedni druge i na osnovu toga da izvučemo neke svoje zaključke. U konkretnom slučaju, po pitanju Miloša Bikovića, imamo jednu situaciju koja je gotovo nadrealna. Dakle, u kulturi otkazivanja podrazumeva se da neko bude otkazan zbog toga što je nešto rekao ili uradio što se ne slaže sa nekim dominantnim narativom. Kod Miloša Bikovića to uopšte nije slučaj. On ništa nije ni rekao, ni uradio od onoga za što je optužen. Dakle, Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova je iznalo niz optužbi koje nemaju veze sa realnošću. Prosto on nije čovek koji, ne znam, podržava genocid i tako dalje. I to je zabrinjavajuće što se ta reč genocid koristi u marketinške svrhe, što zaista degradira taj termin. Usto više govori o ljudima koji koriste taj termin. Isto su i bošnjački ekstremisti koristili u mom slučaju film Republika Srpska borba za slobodu, tvrdeći da ja negiram genocid, podstičem neki novi genocid, što su strahovite optužbe koje nemaju veze s mozgom, ali oni su to koristili računajući da zapadni političar i zapadni javno, zapadni mediji, kada čuju tu čarobnu reč, odmah valjda odreaguju, jer to njima zvuči kao da se neko tu, na neko negira holokaust, da se zalaže za novi holokaust i takve neke stravične stvari, o kojima zaista ne smemo da razgovaram na ovaj način. To su vrlo ozbiljne optužbe, to su vrlo ozbiljne insinuacije, o tome ne sme da bude govora, apsolutno, nikada, nigde, ali oni to, eto, koriste svaki čas, svaki dan, više puta dnevno, ljudi koji žele da ostvare neki politički interes koriste tu terminologiju koja degradira, kažem, težinu tih reči. Ono što je izuzetno poražavajuće u celoj priči jeste što je HBO odlučio da se dokazuje da tobože podržava Ukrajinu time što će da žrtvuje jednog briljantnog glumca kao što je Miloš Biković, koga su odabrali u trenucima kada su i znali da je on dobio i orden od Vladimira Putina i da ima rusko državljanstvo, i sve su to oni znali i nisu smatrali ništa spornim. Na kraju krajeva i zapadni političari, pre nego što je počela specijalna operacija u Ukrajini, su se i te kako slikali, rukovali sa Putinom, neki od njih dobili ordenje, imali bliske odnose, daleko bliže nego što je Miloš Biković ikada u životu imao, i to su sve zapadni političari imali taj odnos sa Vladimirom Putinom, međutim, eto, to im očigledno ne smeta, a Miloš Biković im smeta, tako da možda je to urađeno i u jednu trenutku kada Amerika lagano povlači tu ogromnu podršku Ukrajini, svakako spram onoga kako je Ukrajina dobijala tu podršku proteklih godina. Možda, pošto su izbori u Americi, nije sada više toliko popularno podržavati Ukrajinu, američka javnost to svakako ne želi. Većinski nisu više zagrejani za taj rat, nekako su izgubili interesovanje, i to je specifično za američku javnost. Oni se na početku jako uzbude oko nekog rata, bilo da je Irak, bilo da je Libija, tako dalje, onda posle par godina to splasne, pa onda američki političari moraju da nađu način da reše. Prosto ne mogu sad više toliko otvoreno, toliko žestoko da podržavaju Ukrajinu, mogu makar da, eto, Miloša Bikovića žrtvuju i o tome će se jako mnogo pričati i delovaće kao da Amerika i dalje poštuje Ukrajinu, podržava Ukrajinu i tako dalje.